Ćao svima, ovdje je Ivan i hteo sam da pokažem jedan recept koji pravim. U pitanju je piletina sa kikirikijem i naprosto ovo je meni bilo nešto novo da napravim, po prvi put sam napravim nešto novo, sad da vam pokažem. Znači ja sam samo ovo na brzinu isacko, hteo sam da pripremim ovaj ručak za mene i mamu, pa rekao da snimim usput da vam pokažem. Znači ništa ovo nije teško niti specijalno nešto se kupuje. Ja pravim piletinu sa kikirikijem i pečurkama, što mislim da će biti super. Belog mesa koliko hoćete, jedna pavlaka, ovdje sam mleveni kikiriki, ovdje je ceo. Jedino začina što zapravo koristim jeste, znači so, vegeta, brown šećer, mada mislim da može i običan. Imamo soja sos, bibera, eventualno još nešto po vašem ukusu, maslinovo ulje i to je to, ovo što je pozdini to zanemarite. Sad, ja ću sad deo po deo da vam pokazujem kako konj, trudit ću se ovo što više da skratim ceo ovaj snimak, a vi ako budete imali neka dodatna pitanja, sam preskočio nešto vi mislite da je bitno, kažite mi. Nema nešto sunca, trudit ću se da izbegavam da budem ispod svetla da vi vidite sve lepo, ali u suštini sad sam ubacio tek malo soli u ovo meso da bi ono brže pustilo vodu. Stvar broj 1 koji ured, znači propržim meso, zato što kada meso posle naknadno dodam u ceo taj sos od kikirikija, luka, šargarepa i svega što budem napravio, naprosto neće imati puno vremena da se ispeče. Zato ja ovo ispržim čak i do kraja, da kažem da može da se jede već. I onda ga izvadim i naknadno ga dodam. Vidjet ćete dalje šta radimo, znači ovo samo dobro ispecam. Sad, pošto je meso gotovo, samo ću da ga izbacim u tanjer. Sad ću samo ove pečurke koje sam iseckao dok se ovo peklo. Sad molim Boga da ne pobacam ovo svuda gde ne treba. Isto ću i ovde malo soli da zabacim. Ništa preterano, tek malko. Sljedeće što treba da spremite, znači, ne znam da li ste videli u onom kadru, treba da imate belog luka, treba da imate šargarepice onako u liniji iseckane i ja prvo što uzmem i uradim jeste što uzmem u ulje, ubacim ove šargarepice, malo se propržem, nek malo i potvrne, bar ja tako volim. Sad ću tek malo da sipam šargarepe. Ladno oružje. Evo ovako, znači propržio sam šargarepu. Ništa specijalno na tihoj vatri. Sad pojačavam vatru. Ubacujem beli luk. Evo ovo što sam već samleo. Ako ne bude dovoljno samleću još. Znači, to je kikiriki. Sad ovo je počelo da dobija onu boju koju sam hteo da dobijem. Ovako, ali sigurno se bližamo ka tome. Mislim da imam previše šargarepe. Sad ubacujem začine, malo vegete. Ovo je biber, ja volim malo više bibera. Tu ima različitih predloga. Žena na kulinarki je pisala da mogu i kineski bilje koje ima da se kupi u ovaj brown šećer što sam ubacio, nisam nešto puno. Kaže, kinesko bilje može da se ubaci u ovo, može da se ubaci, ne znam ja, sojino ulje, vamo tamo 15 različitih stvari je unela. Ja hoću da bude što jednostavnije, ovo je super, nešto što može bilo ko da skuva, ovo je i strava što je lep ukus, sem što nije tako komplikovano da se spremi. Jednom turom na pijaci možete sve da kupite, tako da ovo može bilo ko da skuva, od porodice do studenta, ne znam, nijako ne mogu. Pečurke.
Sad ja ću ostale podumutim. Čekam da će pečurke malo vode pustiti još. Pošto sam zaključio da nemam dovoljno kikirikija, zabit ću još jednu kuru u ovo. Čim se ovo malo slegne i sjedini, sad sipam još vode čisto da se bolje. Baš mi izgleda skroz drugačije sa pečurkama, ali ja to volim. Ću da ubacim malo mesa. Malo. Pojačam vatru. Još malo vode. Ovdje ima pola pavlake, nije cela. Možda 3/4, 2/3, kako god hoćete. Ja volim s puno pavlake. Ovdje sam sipao još malo vode i sad ću da ga zgusnem s brašnom i sljedeće što ćete vidjeti jeste kako izgleda u tanjiru. Tako da ovo je skoro pa gotovo. Eto, toliko brašna, valjda će biti dobro. Ovo kada ugasim vatru će još dodatno se zgusne. Sad znači samo salatu po izboru napravimo i to je to.